Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Serija Osveta zaista je i postala jako popularna. Međutim, jedna scena zaista raznežila je mnoge, pogotovo fanove ove serije. Inače, kada je reč o Barišu Baktašu i Jagmur Juksel, javnost ih je mnogo zavolela i upravo javnost i želi da vidi njih dvoje zajedno. Pa tako su i počele raznorazne spekulacije, raznorazni komentari, da li su oni zajedno ili nisu i šta se zapravo dešava između njih. Dok jedni pričaju o tome da se oni tajno viđaju i da se i vole, drugi komentarišu da su samo kolege i da ne postoji ništa više od tog. Međutim, kada je reč o seriji Osveta, serija je postigla zaista veliku, veliku popularnost. I kažu neki da ta hemija između njih dvoje upravo je i napravila da serija bude toliko popularna i da bude toliko gledana, što u Turskoj, pa što i na, naravno, Balkanu. Ali isto tako komentari su da li postoji nešto između njih dvoje. Da li postoji ljubav, da li postoji tajna viđanja, da li se tajno susreću, da li razmenjuju ljubav i nežnost. To se ne zna, to su sve mašte fanova i onda ljudi u svojim glavama konstruišu kako njima, naravno, ove se prohtje, s obzirom da javnost želi da ih vidi zajedno, jer toliko su zaludali svet. Ali jedna scena, zaista jako nežna. U seriji porodila se Dilan, a Baran je i više nego srećan i naravno imaju razloga za slavlje i proslavu. Upravo ova scena bila je jako komentarisana, pa kažu pogledate kako je gleda, kako je grli. On bi možda želeo da ima dete u stvarnom životu sa njom. Komentari bili su šarenoliki na društvenim mrežama. Inače, Dilan se porodila, Baran je jako srećan, ona je jako srećna, a serija zaista jako popularna. Inače, Bariš Baktaš i Jagmur Juksel se odlično slažu na setu serije, ali kažu da se ne viđaju van seta serije. Ova scena gde se i porodila Dilan raznežila je milionski auditorijum, pa tako javnost nije prestala sa komentarisanjem. A komentari samo su se nizali na društvenim mrežama. Da li se vama dopala scena gdje se porodila Dilan i kakvo je vaše mišljenje vezano za celu ovu i više nego zanimljivu situaciju?